ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je emisija intervju produkcije Balkan Info. Ja sam Aleksandar Pavković. Naš današnji gost je gospodin Nemanja Kojić, poznati kao Hornsman Kojot, legenda rege muzike u Srbiji i čovek koji je osnovao jedan od najpoznatijih rege sastava, Iceburn. Kojote, hvala ti puno što si naš gost. Poštovanje, Aleksandre, bolje vas našao i hvala i tebi. Hteo sam na početku da te pitam zašto nema više Iceburna? Pa, znaš šta, to je bend koji sam ja napravio otprilike više od, previše od pola mog života. Svašta se promenilo tu i muzički afinitet i svašta se desilo među vremenu u našim životima i mi smo rasli pored tog uz taj bend zajedno. I ovaj, Iceburn je bio bend koji imao puno ekipe oko sebe, jer smo ga osnovali u svojim tinejdžerskim danima, maltene. Imali smo bukvalno probleme da uvedemo sve te prijatelje koliko smo imali ortaka na koncert. Uvijek su bili spiskovi od po 150 ljudi. Ljudi iz KC su bili, znam, ljudi pa nemamo što oko ljudi na spisak, ne može. I onda kad su ti spiskovi krenuli da se smanjuju, tako je i bend polako počeo da zamire. Ali jer to je bend ekipe i ovaj, nečeg više od samo posla. Nije mogo da se održi da bismo eto zarađivali da preživimo, nego postoje neki drugi razlozi zašto je on postao. Tako da kad je došlo do toga da je postao samo posao, onda smo se razišli. Ali dugo ste trajali, 23 godine. Sa prekidima, da. Bend se prvi put ozbiljnije razišao 2006. godine. Pa smo imali jedan reunion 2011. I 2016. smo definitivno spustili kralja. Ali zanimljivo je bilo slušati vas uživo, imam sam prilike često puta da vas slušam i neverovatna je ta energija koju ste vi imali. Znači, ti si tada izašao na binu i vi niste prekidali jedno 3 sata, vi niste stajali. I otkud ta energija, šta je to? Pa imali smo vizije, motive neke koji s vremenom kada čovjek malo godina napuni i kada više nema podršku, kakvu god podršku roditelja, kada postane sam svoj čovek i kad su mu odgovornosti veće, onda to sve malo ostane po strani. A imali smo i taj jedan veliki, mi smo par prekretnica u karijeri stvarno. 2005. je izgledalo kao da nam se taj konačni cilj i taj san ostvario, međutim, kada smo došli pod radar stranih izdavačkih etiketa koje su nama izgledale kao izlaz u tom trenutku, tada je muzička industrija u stvari krenula da se raspada. Tada je CD krenuo da zamire, tada je krenuo download, digital, skidanje muzike sa interneta i u tom trenutku ti izdavači koji su eventualno mogli da nas potpišu i da nam obezbede evropski i svetski turneje su otpuštali bendove, a nisu uzimali nove. Tako da je to bio jedno razočarenje posle dve velike turneje evropske, mi smo se tu vratili, onda i u jednom trenutku Laza otišao da se bavi stomatologijom, Nino da bude tonac i DJ, ostali smo Alek i ja, imali smo još jedan album koji je bio jako dobar i svi drugi muzičari koji su dolazili u bend su bili veoma dobri i sve to bilo super, ali smo nekako izgubili tu magiju koju smo naš četvorica imali i koje ljudi pamte i uvek bi želeli da to ponovo vide, eto. Ali to je bilo u tom vremenu i po svoj prilici verovatno će ostati tako. Ali jedna od zanimljivosti koje je vaš bend doneo na neki način u našu zemlju posle Delarno benda gde si ti bio, da. Jeste i to neko spoznavanje religije rastafarijanstva, odnosno rasta. Ljudi su vas prepoznavali po tome i onda su se pitali šta je to uopšte, a to je u stvari, to je iz Afrike, iz Etiopije.
Pa, Hajlu Selasiju. Pa sve sam ja, i u tom trenucima kada je to krenulo kod mene da izvire na površinu, ja sam bio nemušt u svemu tome, nisam čak ni imao ni neko osnovno znanje u tome, jer ja jednostavno, ja se u životu uopšte ne vodim racijom. Ja ne mogu za sebe da kažem da sam neki obrazovan, inteligentan čovjek, naprotiv, ja sam u nekim trenucima veoma, veoma glup. I napravio sam i svoje gluposti ogromne greške u životu. Jer ja se vodim osjećajima i mene je nešto privuklo u tome. Ja prvi put kad sam ušao u Delarno bend i kad sam dobio svoje prve kasete od Jovana Matića, ja sam čuo za mene najvećeg regi izvođača svih vremena, to je Winston Rodney ili Burning Spear. Ja kada sam čuo te molske trube, oni su meni zvučale kao stvarno spoznaja nekog božanstva i nečega što u muzici nisam... Što sam u muzici u stvari do tog trenutka sve vreme tražio. I kad sam čuo Burning Spear, našao sam tu magiju i tu neku atmosferu koja me vukla uvek. Kao da sam u pređašnjim svojim vizijama, kao dete, dok sam maštao, čuo taj zvuk. Tako da me to strašno privuklo i onda sam godinama spoznavao i učio o svemu tome. I opet sad na kraju da kažem da što više znam... To u stvari manje znamo svemu tome. Ali vrlo zanimljivo. Jedno. Mistika je u pitanju. I Bob Marley kaže prirodna mistika, naturalna mistika. Da, baš je mistično. Mislim, sam naziv je u stvari ime Rastafari Makonnen, koje je u stvari Haile Selassie. Jeste, da. I on ima tu titulu cara od 30-ih. Od 31. čini mi se. Da 30. Je tačno kronisan. Da, Etiopije. I zanimljivo je, na primjer, eto, to Haile Selassie, što znači snaga nešto. Haile Selassie znači sveto trojstvo. Sveto trojstvo, snaga svetog trojstva, da. I sad ono što je zanimljivo, dakle, tu nema nikakvih, ajde da kažemo, nekih podela po nacijama i tako dalje, nego ujedinjenje svih rasa, svih polova. Ceo Rastafari pokret je krenuo kao, sad ću izrazit ću se na engleskom, ali razumeće me ljudi, Black Liberation Struggle. Krenula je kao borba za prava crnih ljudi, emancipacije crnih ljudi u zemlji koja je napravljena od robova, Jamajka, jel da? I međutim, ono što je ostalo iza drugi deo sveta, gde smo mi drugi ljudi mogli da se osetimo, to je duhovnost, da. I taj spiritualni deo cele te priče. Mislim, ja ne mogu da se suosećam sa borbom crnog čoveka za svoju emancipaciju i mentalnu i fizičku, jer jednostavno nisam odrastao po tim okolnostima. Ali mi imamo ovde svoje borbe, koje, slušajući tekstove, mogli smo da se identifikujemo u jednom trenutku sa tekstovima Peter Tosha i Bob Marleya i svega što se dešavalo u odnosu na establishment i na svoje okruženje. Tako da, Rastafari jeste za ceo svet, ali je počeo kao borba crnaca za emancipaciju duhovno, psihofizičko, kako god. Ali zanimljivo što se govori da je potrebno da se svi vrate u Zion, to je u stvari Etiopija. Pa Zion je u stvari, ako govorimo globalno, za sve ljude sveta, čisto stanje uma. Bezgrešno. Ako govorimo o crnoj borbi za oslobođenje crne rase, onda je to Etiopija i Etiopija, kada Rastafarijanci kažu Etiopija, oni ne podrazumevaju samo Etiopiju kao Etiopiju, nego celu Afriku. Ali imamo i tu isto, na primjer, za Haile Selassie, eto da je on bio pravoslavac etiopski. Da, on je Amarik i 80% Etiopljena su pravoslavne vere. On ima isti kalendar kao i mi. Ja sam bio 2009. mjeseci po dana u Etiopiji. I mogu sam onako izbliza malo sve to da doživim i da vidim. I njihova pravoslavna crkva je predivna. Tamo ljudi stvarno iz nekih drugih poriva idu u crkvu. Nego ovde. Ovde ne, tamo nema tog strahopoštovanja, nema, čini mi se kao da sveštenici nisu ljudima autoritet u smislu da im kažu skini kapu ili pokaj, ili da su oni neki tu vezivo između Boga i ljudi. Nekako su svi tu zajedno, drugačije se sve to tamo izgleda. Ali kalendar je sličan našem. Imaju one... Stvarimo Božić isti dan. Tekemr, kako se zove ovaj mesec? Tekemr. E pa sad ja stvarno mislim... Godina je 2011.
Ovaj po etiopskom kalendaru. E, pa to je valjda novi milenijum bio, da. I kalendar je malo taj, da, što se godina tiče drugačiji, ali ovaj godišnji, da, kada su praznici, kada je crkveni kalendar isti. Da. A njima počinje valjda nova, ova etiopska godina je 11. i 12. septembar. Ne znam sad baš to, da, tako, ne, sad ne... Zanimljivo je to, na primjer, ta pesma, ovaj, mnogi nisu znali šta znači Boba Marleya, Iron Lion Zion. Nikom nije bilo jasno ko ne pripada toj priči, šta to znači, šta je to Zion, i onda ovaj, se... Pa, no, ja mislim da on u toj pesmi peva kako će biti jak kao gvozdeni lav iz Ziona, a gvozdeni lav iz Ziona je jedno... Taj Iron Lion Zion u Addis Abebi je, ne mogu sad da se setim tačno kog poznatog italijanskog skulptora, skulptura koju je Italija dala Etiopiji u znak izvinjenja posle Drugog svetskog rata zbog Mussolinijeve invazije. Jer, ne znam koliko ljudi znaju, u stvari sve je krenulo da se kuvaš sa fašizmom, sa Mussolinijevom invaziju na Etiopiju. I prvi koji je digao glas protiv fašizma i upozorio ceo svet šta će se dešavati u sledećih deceniju i deceniju i po, je bio Haile Selassie u Ujedinjenim nacijama, gde je sačekan sa smehom i zvižducima. Da, u stvari tako je počeo Drugi svetski rat. Prvo je bila okupacija, da, Etiopija od strane. Ali isto i Churchill i svi su rekli Haile je smešan. Mussolini je okej, okay, on je naš Evropljanin. Mislim, svet je pun nepravda. Da, a opet, eto, taj čuveni Bob Marley, on je u stvari, kažemo, najpoznatiji rasta na svetu. I čak govore da je on sad neko... Pa ne, ja ću ti reći... Kao da je prorok neki. Da, pazi, ja ću ti reći nešto stvarno. Ja sebe ne doživljavam uopšte kao... nekog čistokrvnog rastu. Ja sebe ne bi oslovljavao kao ja sam... Ne, ja sam Nemanja Kojić, rođen u Srbiji 1975. godine. Ja sam našao inspiraciju u toj kulturi i u toj muzici. I ta muzika je soundtrack mog života. I mnoge stvari radim po uzoru na tu kulturu u svom životu. Ali sam aktivan u tom regiju, univerzumu, dosta, i moje ime se negde nalazi na mapi regija svetskoj, jer imao sam prilike da se sretnem sa ljudima koji su dosta doprinali toj kulturi i koji su jako zvučni imena u celom pokretu. Ali da kažemo... Da... I sa tom svojom iskrenošću sam bio apsolutno prihvaćen. Jer da, i sad se dešava da ceo svet pokušava da bude, znaš, monkey see, monkey do, pa da govore kao Jamajkanci, da se ponašaju kao Jamajkanci. To sve malo izgleda smešno, ja se ponašam kao Srbin, svuda da odem, i zato sam možda i prihvaćen od Jamajkanaca. Ali zanimljivo je, na primer, to što smo pomenuli za Boba Marleya, on je u stvari faktički sam na neki način doprineo tome što je umro, zato što nije hteo da leči gangrenu, ako se ne varam. Pa da. Dobro, ima i on ovozemaljske slabosti, kao i svi mi, normalno. Možda se uplašio čovjek od operacije, otkud znaš, pa je rekao, ma pusti ovo, da idem ja s ovim dalje. Pa se to među vremenu iskomplikovalo i onda je dobio gangrenu i proširilo se sve. Ali tu sad razne ovaj, teorije zavere postoje. Da li je on možda sklonjen ili se stvarno razboleo. Ima sad i na Netflixu izašao neki novi film koji baš... analizira sve i ta dva atentata koja su se desila na njega i ove, i istoriju same bolesti. Tako da je pitanje u stvari šta se sve desilo. Mislim, velike korporacije, očigledno je da im nije strano da možda nekog i poguraju, ako baš ne oteraju smrt, onda malo i poguraju da bi profitirali od toga, jer nema milosti u tom svetu. Koliko god je muzika se smatra kao zabavom, ona je sad u ovom modernom veku oslabljena. Nema nikakvu više, ne menja toliko svest ljudi kao što je ranije mogla. Ali tih kasnih 70-ih i ranih 80-ih, ljudi su tragali za novim životnim filozofijama, za
za nekim novim načinima života, nekim alternativnim načinima života, gde god da se nalazili. Onda, i onda nalazili su kroz kulturu, kroz muziku i kroz kulturu ljudi sa dalekih mesta. Onda je moguće da je Bob Marley u tom trenutku možda zasmetao establishmentu ili ko će ga znati, ne znam. Svašta se priča da je tu CIA umešana i svašta. Da, pa su ga pitali za, za dredove, zašto nosi, on je rekao da je to simbol u stvari korena tog, ajde kažemo, tog ujedinjenja čoveka sa prirodom i tako dalje. Pa su onda zamerali za te kape, zašto se te kape ne skidaju, ali to je sve deo kulture. No da, pa ne skidaju se zato što smeta i da se ne prlja. A, ono što je još interesantno jeste ta jedna vrsta slobode, veroispovesti koja se tražila za raste u Americi, da se konzumira ganđa, odnosno marihuana. Pa vidiš, nije slučaj sa, sa velikim brojem ljudi koje sam sreo u muzičkom biznisu i oko njega, vidio sam sasvim suprotnu stvar. Pogotovo danas u 21. veku, kada je sve što, sve je veštačko. Tako da ti ljudi jednostavno se trude da ajtal, to je način ishrane i tretiranja organizma svog, podrazumeva apsolutno samo prirodne stvari. Tako da velika većina, mislim ne većina, ali dosta rastafarijanaca koji su stvarno ti ljudi uopšte ne konzumiraju ni, ništa. Ni kafu, ni cigarete, ni, ni nikakav dim, ne uvlače ništa. I ishrana im je drugačija, nema mesa. Ishrana im je varira od vegetarijanaca do vegana. Da li misliš, na primjer, eto, rasta ljudi su, ljudi koji su svašta izrađivali od konoplje i odevne predmete i tako dalje. Zašto je to, na primjer, nešto što se suzbija? Zašto je to zabranjeno? Da li je u stvari samo izgovor to što ja se mislim govori? Da je sada u ovo doba to samo sve biznis. Suzbija se zbog biznisa jer svaka država ima način kako to gura u narod ili ne gura. Svi znamo da sve to država kontroliše u svakoj državi. Prema tome, od države do države je različita politika prema tome. Sve je to biznis. Pa mislim, aj pogledaj oko sebe. To je biznis, ništa više. A da li bi legalizacija doprinela tome da se nekom pokvari taj biznis? Pa se zato, na primer, kod nas i u dosta država to zabranjuje? Pa nemam neki stav preteran u vezi toga. Osim da negde u nekim zemljama kada dođe do tih legalizacija, do toga probudi se svest ljudi. Ljudi u stvari shvate šta je dobra stvar svega toga, šta je loše. Imaju i obrazovanje u vezi svih tih stvari. A, na primjer, evo vidiš u Srbiji je alkohol od uvek prisutna stvar. A mi i pored toga što je prisutan vekovima imamo ljude koji umiru od alkohola. Tako da ne znam koliko je to ovde baš dobro ili nije. Mi smo posebna sredina u svakom slučaju. Ali da li bi, da li se ti, na primjer, zalažeš za legalizaciju? Ja se ne zalažem ni za što. Osim za svoj život. I za život ljudi koje volim. A, ipak ono što je interesantno, kada si ti počinjao, ne ono još u Delarno bendu, ono 80-ih, nego posle kada je krenuo Iceburn, to je bilo baš neko ludo vreme, 90-te i tako dalje. Da, to je bilo ludo vreme, ali s druge strane je bilo jako inspirativno i možda to sve ludilo koje se dešavalo oko nas, nas je teralo da budemo malo, da volimo više života i da ga više cenimo. I ti lepi trenuci su bili 100 puta jači nego današnji lepi trenuci. Takav je nekakav utisak. Ne bi da ubijam mladim ljudima želju za životom i da pljujem po njihovom vremenu, jer oni sad žive svoje najbolje godine koje sam ja tad živao i tek otkrivaju svet. Sigurno iza njih postoji smisao svega sad. Ali mi smo u tom škripcu u kom smo bili pravili fenomenalne stvari. I
mislim da vlasti u tom trenutku i ceo establishment i sve što se dešavalo oko nas nije toliko ni zanimalo šta mi to radi. A sad, koga mi, u ovo vreme, koliko je, koliko pomaže cela ova digitalizacija u vezi nekih stvari, toliko je od nas napravilo polu ljude. Ali tada se pominjala droga i u pesmama, ali uglavnom u negativnom kontekstu. Dok, na primjer, neki nisu razumeli, na primjer, Moby Dick ima ono Kralj kokaina, gde se u stvari govori negativno o tome, gde se govori toj, ne znam, devojci da će ona da rodi kralja kokaina, ako ne pazi šta radi. Ili, na primjer, grupa Sunshine, gde si ti bio, ima pesmu Kokain, gde u stvari je reč o jednom liku koji je bogat i koji ima, ne znam, sve živo i tako dalje, ali na osnovu prodaje drogi i čak na spotu ima reci ne drogama. A kako je bilo uopšte tada druženje u Sunshine-u sa Banetom, Ramirezom, Bogijem i ostalim? Pa ja stvarno mogu da setim da to bilo jedno prelepo vreme, nevino. Mi smo bili, ja sam bio jako mlad, ja sam još bio maltene teenager, meni sve to sve bilo novo. Bilo je super, mi smo napunili dve hale sportova. Bilo dosta publike, popularnost je bila velika. Ja sam imao ekipu od 100 ljudi, ne 10 ko danas. Što je bolje sad, mi bolje se osjećamo ovako sad. Realno, u jednom trenutku čovjek mora da krene da se rešava suvišnjih prijateljstva. Pa koliko mogu da se setim, stvarno sam mnogo toga doživao vezano za muziku, među vremenom super je bilo. Međutim, jedna lepa vest je da sam ja ponovo od skoro član Sunshine-a, sviram gitaru sad ovaj put umesto bas. I zvao me Bane, nismo se videli jedno, po sigurno 5 godina. I rekao, da joj se vidimo, ajde, vidim isti čovjek, isti je sve, super. Rekao, ajde da radimo, ajde, ajde, super. Govorimo se i sad ponovo sviramo, pravi se novi album koji će biti sledeće godine i tako. To je lepa vest, zaista. Da. A kakav je Bane inače? Bane? A Bane je car. Bate. Evo, mi smo Baneta pozvali nekoliko puta da dođe kod nas, pa eto, nadam se da će tvoje prisustvo ovde da doprinese. Pa nešto, mislim da kad bude bilo neko konkretno povoda, neki koncert, nešto što treba se najavi, sigurno će doći, da. Kako ocenjuješ, dakle, tada, rekao si da su tada ljudi više cenili život, da li smo sad pali u apatiju? Pa nam je onako, manje više, sve jedno. Pa da, ima malo taj utisak. Ima malo utisak da više ništa nije dovoljno zanimljivo da bi čovek to želeo svim srcem. Moja najveća ljubav u životu jeste muzika i uvek će ostati. Ja se gledam kako ljudi danas doživljavaju muziku i kako je konzumiraju, na koji način i koliko traje jedan album i sa kojim žarom se sad sluša muzika, kako se nekad slušalo, koliko smo mi nekad voleli više muziku. Pa ja sam sad pretrpan informacijama o raznim muzikama i ni meni više ne znači kad dobijem neku ploču kao što mi je značilo tad. Mi smo slušali po jedan album po 2-3 meseca. Znao sam u svakom trenutku gde je koji prelaz, ko je svirao, koji solo, gde, u kojoj pesmi, ako me neki bend zanima ili neki izvođač. Što danas, ljudi ne ulaze u te detalje, ljudi su jako površni. I ja sam imao i veliku muku da uopšte ljudi ozbiljno shvate da ja nešto posle Iceburna radim ozbiljno. Da izbegnem to pitanje, ajde, dobro, sad prvi put sam ovde, pa kao, ajde, okej, okay. Nisam ni dugo pričao Iceburnu, a nisam ni dugo dao intervjue, pa kao, ajde, okej. Okay. Ali sam pokušavao da izbegnem to, jer sam uradio, imam 12 albuma posle Iceburna izdatih. 12 albuma, a Iceburn sve zajedno ima 6 albuma i jedan EP. Tako da, drugačije je sve, šta znam. Ne do bog ratova i toga što je bilo u tom trenutku oko nas. I tad se dešavala jedna strašna, grozna stvar koji te stvari muče nas posledice i dan danas. Ali duh je nekako bio vedri.
bez obzira koliko je bila nemaština, koliko je bilo teško, nekako je postojala vera u nešto bolje. I onda kada je Milošević prošao, smo imali utisak da će nešto da se dobro desi. Međutim, ne. To je možda bilo najveće isto i razočarenje i za bend i za sve. Tad su se ugasili izdavači, ugasilo se sve. Mi smo mislili da će sve da krene kada ode, kako smo ga zvali, Svinjoglavi. Međutim, sve je stalo. Ali mi smo možda sami krivi za to. Mi smo možda očekivali da će neko drugi... Ja nisam kriv. Ja nisam kriv. A da li si ne smatram sebe kriv. Ali da li misliš, na primer, da su mnogi ljudi u stvari čekali da se nešto desi, a da nisu bili spremni da urade nešto konkretno? Pa, ili su nas u stvari političari prevarili 5. oktobra, ti koji su došli? Ma ja mislim da ti što su došli 5. oktobra, da uopšte nije bilo sve u njihovim rukama. Tu bila neka hunta iza, neka vojska, neki naoruženi ljudi koji su... Oni su bili samo tu figure. Da li su oni dobri, da li su loši, ja ne ulazim u to. Ja stvarno nisam uopšte... Ja sam apolitičan čovjek skroz. Od tog datuma pa do sad ne bi se društveno angažovao ni po kom pitanju. Ni po kojem pitanju. Gledam svoje posle. Ali opet, da li misliš... Mislim, koristim svoje građansko pravo, naravno. Nisam od onih letargičnih ljudi koji misle da možete i bez mene. Mislim, koristim svoje pravo, odmah tamo zaokružim šta mislim, ali moje, da se angažam na šta je društveno, da iznosim svoje stavove, da teram neki ljude da idu na jednu stranu, a ne na tu stranu, nego na ovu, ne pada mi na pamet, uopšte nisam deo toga, niti želim ikad da bude više. Ali u nekom smislu političari kao da ovde svađaju narod među sobom. Pa političari nikad neće biti ljudi koji će se meni dopadati, mislim. Ja ne mogu da imam simpatije ni prema jednom političaru, to je jednostavno suprotan tabor ljudi za mene. Od njih samo zlo mogu da očekujem. Nemam simpatije prema tom zvanju. Taj orta koji kaže, evo ja ću da sredim stvari, evo sad da viš šta ću ja sve da sredim, takvih se čuva i najviše u životu. A da li misliš da se sad namerno potpaljuje ponovo neki pojačani nacionalizam, da bi se opet ljudi o tome izjašnjavali umesto o tome kako žive? Ma oni to potpaljuju bre ceo život. Da, ovde se ništa nije promenilo od 1991. realno. Jeste sve malo više sijao, ono što je moglo da prevagne sa zapada ovamo, to smo kao uzeli nešto, pravimo neke, pa ovi prave neke reality showove po uzoru na inostranstvo. A što se dešava u našim reality showovima, šta se dešava tamo, tačno vidiš razliku u mentalitetu. Recept za vladavinom nad ruljom je svuda isti, samo što se razlika u ovde i tamo i u mentalitetu. Mislim, ja ne znam kako ovaj narod misli da ide u Evropsku uniju. I šta tamo očekuje da će da ih zategne. A da li treba da ide? Da li je bolje da uđemo u Evropsku uniju ili da... Pa sad je egzotika, sad je super fora. Sad je super fora da ne uđemo. Kad bi ja bio neki DRMR, ja bih bio za to da se ne uđe. Bez obzira što bi meni, evo, a sad ovaj kontrakt konstruktivno u odnosu na moj posao. Meni bi i ljudima od kojih ja zavisim u poslu i u svemu najviše odgovaralo da mi budemo u Evropskoj uniji. Jer ja strašno volim ploče, ja i dalje živim od ploče, ja štampam ploče i diskove. I velika mi je frustracija kad mi izađe album u Engleskoj i kada ja ne mogu da uvezem više od 10 primjeraka. Da, možda. I zato se od tih, mojih 12 albuma više manje i ne zna ovde, niko ni ne zna da imam 12, možda znaju za 3, 4. Jer tih ostalih 7, 8 su, se prodaju samo, mislim, ja sam dobio svoje promo primjerke i to je to. Da li misliš da je po onoj narodnoj kasno Marko na Kosovo stiže kad je Evropska unija u pitanju i naš odlazak tamo? Da li smo zakasnili na večeru? Pa, ja svako malo pa provodim vreme u Evropskoj uniji, imam koncerte, hvala Bogu. Dešavaju se dosta putujem. Ne vidim neke razlike, čak vidim i ovde neke stvari koje su bolje u odnosu na Evropsku uniju. Mislim, ovde je hrana neuporedivo bolja.
Znam, neko će reći, pa evo si ludi, ovo je ovde sve veštački, ovde se koriste pesticidi, neka se koriste pesticidi, ali manje utiču na kvalitet hrane nego ovde. Ja bi bio jako tužan kada bi ušli u Evropsku uniju i kada bi sve ove zdrave hrane i ove rinfuzne prodavnice, da može na rinfuz da kupiš kikiriki, soju, leblebije, kad bi sve to nestalo, a to će nestati ako uđemo u taj njihov monetarni sistem i ješćemo plastične jabuke i paradajz, onaj tvrdi, iz kutije one, naređen, tačno sve. Tako da ovo, ja kad odem u inostranstvo i kada moram da ostanem duže od 2-3 meseca, ja osetim pad imuniteta, a jedem iste namirnice. Isto, količinski iste namirnice. Da li dalje... Ali ovaj, tako, druge stvari bi možda iz moje perspektive bile lakše, ali šta ja znam, meni je sad nekako super fora baš da ne uđem. Ja bi ovo da ne uđem. A mnogi kažu, na primer, da upravo ti koji govore ne treba da uđemo, da su to prave patriote, ovi koji hoće da uđemo, da su to izdajnici. Ne, ja to, patriote, ne patriote, mislim... Patriota si ako voliš, bre, brata svog rođenog, ako voliš ljude oko sebe, ako stvarno voliš, ako razumeš, onda si patriota negde u mom... I patriota neki koji mrzi promenu, koji mrzi novo, neispitano, strano. Treba biti ponosan na sebe i svoje korene i svoje navike i svoje običaje, ali treba prihvatiti novo, treba... Ne u svom životu, da poštovati novo, videti, istražiti, raspitati se. Koliko smo mi zatvoreni za neke nove stvari? Pa ja to mislim da bi to će biti problem ukoliko budemo ušli u Evropsku uniju, jer ljudi moraju da znaju da samim tim što kako uđemo u Evropsku uniju, onda ćemo i mi imati ovde tražioce azila u mnogo većem broju nego što ih imamo. Kako će onda patriote s tim da se nose, ja ne znam. Meni ne smetaju stranci. Ali ja dok su okej, okay. Mislim, dok nisu došli na silu. Ali opet ovi koji prolaze kroz Srbiju kažu da prolaze, kažu da jedna mala grupa je i ostala, kažu dobri smo se pokazali kao domaćini, kao neko ko pomaže ljudima koji su u nevolji, ali kako bi bilo, na primjer, ako bi oni ostali, da li bismo onda pokazali gostoprimstvo ili bi se tu malo onda... Ja samo razmišljam o vremenu stare Jugoslavije. Šta bi se desilo da je u staroj Jugoslaviji da se takva pošast za svet desila, a da je stara Jugoslavija u pitanju. Pa ja mislim da bi solidarnost ljudi bila na najvećem nivou u Evropi. Bili bismo opet ponosni. Sad ovako ubijeni u pojam, ni sebe više ne možemo da podnesemo, kamoli neke jadne ljude koji beže tamo od rata. Bez ičega sa onom decom i sve. Može sad čuje. Ne znam, ja pravo ti kažem, ne vidim neku budućnost sad tu. Mislim da smo mi na kraju, mi smo zakasnili. Mislim da je to realno. Ali s druge strane, svi ti ljudi koji prolaze kroz našu zemlju i idu dalje, su u stvari na neki način slični nekim našim ljudima koji isto odlaze iz zemlje. Da, ali ne odlaze danas po tim okolnostima, odlaze u potrezi za zanimljivijim životom. Jer da se ne lažem, ovde se ne živi najgore na svetu. Ovde ima strašno siromašnih ljudi koje niko ni za šta ne pita. Koji žive koji strašne muke proživljavaju. To je jedan soj ljudi koji ne može ni da reaguje. Njegov glas se ne čuje. A ima onda ova srednja klasa koje pripadamo ti i ja. I treba da nas je sramota. Higijena, komunikacija, sve nam je obezbeđeno. Mi smo nezadovoljni. Ali zašto smo nezadovoljni? Šta je to što nas čini nezadovoljnim? Da li su to pare? Pa ne, ja mislim da i ranije nije bilo para. Ali koja je to predstava o tome koliko para nam u stvari treba? Šta je merilo koliko nam para treba? Ja vidim da ovi ljudi, ovako slučajno kad prođem kroz te vesti, kad vidimo ovo šta se priča, sve samo pare, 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 koliko para, pare, pare,
pare. A nije valjda sve to u životu. Mislim, neophodan je novac, naravno, ali ne treba da nam bude jedini motiv. Ono što mene najviše brine u ovom društvu jeste čovek kao pojedinac. Šta se dešava sa nama kao pojedincima. Koliko smo mi stvarno otvoreni, koliko smo mi stvarno nebeski kao pojedinci. Pa onda da vidimo kakvi smo narod. E, a kad uđem u autobus, a vozim se samo prevozom, nemam auto, mogu da se bakćem tim, taj stres mi ne treba u životu. Ja ne vidim neke divne, dobre ljude kako se mi uvek dičimo da smo Srbi, kao mi smo najbolji narod, mi kati Srbim pomo to, mi smo. Ja vidim neke ljude koji su nesrećni, koji možda mrze i sami sebe. To mi je izraz lica Srbije danas. Ali opet, taj nećemo kukamo. Ima i ljudi koji se sete da se zezaju i da pomognu i čine plemenite i humane stvari. Ali s druge strane, da li misliš da je tolika preokupacija tim, tom jurnjavom za zaradom doprinela da postanemo sebičniji u smislu da smo nešto opšte, što je nekada bilo nazivano ideal, da podredimo ličnom? Ja mislim da je nešto što isto i globalna stvar uticalo na Srbe katastrofalno, a to su društvene mreže. To nas je još više otuđilo jedni od drugih. Mi smo bar znali kao klinci da budemo tu, pa ja sam imao ekipu od 100 ljudi koje sam znao iz grada. Ja sam znao ceo grad uzduž i popreko. Mene je sve zanimalo. Od klošara do doktora nauka su mi bili drugari. Znao sam svakakve slučaje. Danas ljudi više ne žele da znaju šta se dešava ovom drugom u mozgu, da mu je dobro, da mu nije, ne žele više da se mešaju uopšte. I na koji način. Postoje te ograde između svih nas, koje nas dele. Ali to nije samo ovde problem. To je generalno, tako se danas živi, 21. veki. Nekad su... 2018. Seća se u to vreme, ne mogu roditelji da te uvedu u kuću. Ne, to uvedu. A sad ne mogu da te izbace. Da. Tako je bilo. Imali smo volje i želje da se organizujemo, da ni od čega pravimo neke prostore u kojima bismo svirali, gde bismo se družili. Negde oko nastanka benda 94. Iceburna, bila je ta Zetska ulica, jedna od uličica tamo pored Skadarlije. I tu bi jedan kiosk. Ja bih Drugstore radio celu noć. U toj Zetskoj ulici umelo da bude po 400-500 ljudi vikendom uveče. I svi su tu sedeli. Od klošara Ljube do Kolenka do doktora nauka komšija koji siđu tu da se isčaskaju, popiju pice sa klincima i kažu neke zanimljive stvari da ih nešto nauče u životu. A gde danas imamo situaciju da neko stariji priča nešto klincima i da ga oni sa interesovanjem slušaju? Možda u školi na silu kada nemaju šta pametnije pa ga i saslušaju. Ali retki su klinci koje zanima nešto dalje od onoga što mogu da... Pa oni jesu stvarno jako emancipovani. Zato ja ne bih da pljujem po njihovom vremenu. Možda ovo je njihovo vreme, ovo je njihovo najbolje vreme. Samo mene kad pitaš šta meni fali, ja ti pričam šta meni fali. Možda je klinicima super, možda je ovako treba. Nisam pametan, ne znam. Ali to druženje koje je bilo tada je nešto što sada ne može ni videti. Naprimer, to što si rekao da se okupe na jednom mestu, tako različiti, pa ajde da nazovemo onim malo grubljim rečnikom slojevi jednog društva, a sada sve mora da bude na nekom mestu, pod nekim svetlima i tako dalje. Da, ne ide ovaj s ovim, jer je ovaj odavljeno, to tačno to, to su nam, razgraničili su nas sve. Mikrodržavice smo postali, svi. Ne samo što nam je država u granicama, nego i mi smo išpartani ovako međusobno. Ne znam, a da je postoji scena, ovi klinci se drže, stvarno ima puno bendova, svira se. Ja sve to iz te perspektive gledam, to je moj život, ja ne mogu da ti pričam o saobraćaju, jer kao što sam ti rekao, nemam pojma o tom.
Vidim sad se klinci organizuju, imaju oni neke svoje mesta, svoje interesovanja, ali ne znam. A da li možda agresija veća danas zato što su ljudi tako preokupirani poslom kod klinaca zato što su non stop sede pa se to gomila neka negativna energija od telefona i onda izbija kao agresija? A, moguće, da. Moguće, ja sam stvarno izlazio u 3 sata popodne napolje i vraćao sam se u 3 ujutru. Oni sad samo sede kući, ne znam. Mislim da je... Dobro, ima i malo uticaja medije, zašto je agresija tako. Svaki dan čuješ neku agresiju, stalno neko pujda na nešto. Napujdani su ljudi, ja ne znam ni na šta su napujdani. To je. Ali aj pričam neke lepe stvari, mislim. A kaži mi... Dotakli smo stvarno najozbiljnije teme. Pričamo jako ozbiljne stvari. Da li, evo, na primer, šta ti misliš, da li je potrebno promeniti kompletan sistem sadašnje civilizacije da bi čovek mogao da se vrati samom sebi? Pa neće moći sistem da se menja, ali ljudi kojima je to jasno moći će da rade sami na sebi i to je upravo ono što ja pokušavam sa svojom muzikom i samom sebi da kažem, a i ljudima koji slušaju moju muziku, da krenemo sami od sebe, da tu krenemo da pravimo neke promene i neke spoznaje i da se pomirimo sa svetom, jer koliko god da nam se čini da stvari ne valjaju, one tako more biti. Ali s druge strane... I jedino na što možeš da utičeš je u stvari si ti sam. Jedino možeš sa sobom da sebe možeš da menjaš, druge ne možeš. Ali to je najveća prepreka čoveku da bude srećan. To što ne veruje da može da se promeni i da može da nešto uradi. Pa ja mislim da je to definitivno najveći problem čovečanstva danas. Ljudi žive divne stvari. Koje bi Dobro, niko ne može da bude neko drugi, ali... Žive divne trenutke svog života koje jednostavno ne vide ispred sebe. Jer je to ono prokleto u čoveku, da uvek želi nešto što nema. Neki ljudi čak žele nešto manje od onog što imaju u tom trenutku. Nervira ih što su bogati. Što si sam bogat ovoliko? Ima i toga, svašta ima. Čovek je stalno nezadovoljan. Dok ne objasni sebi da je mu urađeno, da je nezadovoljan i da to nezadovoljstvo nekako prevaziđe, jer je to samo nešto što ga usporava i oduzima mu život koji mu je dat. A da li to zato što ga bombarduju tamo na televiziji i svakakvim tim stvarima, ne znam, povoljni krediti, pa ne znam, hoćete da imate, ne znam, savršeno telo, pa hoćete da imate, ne znam... divan posao, divan stan. Nažalost, ljudi se na to pecaju, primaju se na te stvari. Mislim, kao što je danas sve što se pravi potrošačka konfekcija, što je rekao drugar, tako prodaju i lifestyle danas isto. Mislim da je sve ovaj novi poredak koji se... Ja stvarno ne mogu ekspertski sada da ti pričam o tome, ali ono što ja vidim je za poslednjih 10 godina se život strašno promenio. Svuda, globalno, svuda. Mi drugačije komuniciramo, drugačije radimo poslove. Mnogi zanati su obesmišljeni totalno. U muzici. Maltene... Instrumentalisti su maltene obesmišljeni. Ljudi koji... ne sviraju ni jedan instrument, a znaju da programiraju, mogu da naprave nešto što ti deluje kao proizvod petorice muzičara. I to sve ide u toliko ogromnim talasima i ne može da se razlikuje od toga šta je prava muzika, a šta je konfekcijska muzika, da ljudi jednostavno samo površno uhvataju ono što je na površini i te informacije dopiru do njih. Isto tako mislim i da se televizije samo površno kupe ono što je isplivala na površinu. Da nemaju ni vremena da u bilo koju materiju, ako i čak ih zanima, ulaze dublje koliko im se informacija
Znaš, kad odeš na čas, pa profesor previše informacija da, ti ne možeš da se, ne možeš da, da zapamtiš sve što je rekao. Najrađe bi mu rekao, ej, dobro, sad stani tu da bi zapamtio za ovaj čas, da mogu da... Ovo je stvarno previše. Ali, s druge strane, imamo situaciju, na primjer, da i u muzici ta površnost dolazi do izražaja, jer su neki od pevača najpopularniji, a da su im pritom tekstovi vrlo, onako, da kažemo, plitki. Pa dobro, to je od uvek bilo tako. Postoje muzika za široke narodne mase i zabava za široke narodne mase, postoje muzika za sladokusce određen muzičkog pravca. E sad, ono što mene najviše muči, što i u tim podžanrovima koji su bili čisti i slobodni od tog mainstream uticaja, sada i tu dolazi do te konfekcije, sada i tu neko ko stvarno nije dorastao izvedbi može na kompjuteru da napravi simulaciju toga. I onda kažem, u velikoj količini svega toga ljudi se gube. A kakav je ovaj ritam koji je sada trenutno popularan kod nas, pa i u svetu, ajde da kažemo, a to je nešto što možda malo podsjeća na reggae. Kako ti kao reggae muzičar to doživljavaš? Naprimjer, ovo sad kod nas, što su ove najpopularnije turbo folk izvođače. Aha, pa ne podsjeća na reggae, podsjeća na dancehall. A dancehall je ono što je turbo folk ovde na Jamajci. Postoje velika razlika između dancehall muzike i roots reggae muzike. Ona se po u prodavnicama i na globalnoj svetskoj sceni sve se to tretira kao reggae. Ali nije. Nema veze jedno s drugim. To je stvarno to totalno suprotne stvari. I tekstualno i muzički. I cela ova ta... Pa dobro, to je na MTV u jedno vreme. Da, i MTV kad ovako prebaciš, što ima dosta tog dancehall, reggae, raga, reggaeton, raga tog utice. To je... Nije ovaj mali Rasta to izmislio. To ga ima svuda i u Mađarskoj, u Bugarskoj imaš Rastu takvog isto. Gde hoćeš ima. U Poljskoj koliko hoćeš. Tako da... To je neka globalna površna pesma koja se sluša danas, ceo taj pravac. I sve u stvari jedan bit sve vreme, ne menja se. Sve kockasto, sve metronom. Danas muzika više ne diše, jer je stvarno ne sviraju više ljudi. Čak i ako uhvate ljudi da je sviraju, kompjuter ih ispravlja. Automatski. Ono kaže, automatizacija, on pomeri svaki udarac tačno, da svi udaramo kao jedan, a nismo udarali kao jedan dok smo snimali. I više muzika ne diše, jer nije ljudski faktor u pitanju. Zašto su te ploče, to je poslednje, to je, šta se danas sluša od domaće muzike, to je, šta se od 2005. na ovamo od domaće muzike sluša i šta će ostati zabeleženo u istoriji muzike? Ništa. Možda je to ti albumi koje smo mi svirali početkom 2000-ih. Iceman je How Much for Freedom, to je jedan od poslednjih albuma koji je snimljen na traku, nije sniman u hard disk. Na dvoinčnu traku u studiju M Novi Sad. Ja se tačno sećam da u tom trenutku smo razgovarali i bili smo u fazonu, ovo je jedan od poslednjih albuma koji će biti snimljen ovako. I tako i bi. Ali mnogi od tih muzičara koriste jednostavno taj svoj talenat da bi to unočili i onda prelaze na drugu vrstu muzike. Pa dobro, ljudi imaju različite motive. Neko ko je, mislim, ja sam napravio jednu grešku u životu, to što sam uhvatio mikrofon da pevam, to nije bila moja ideja, nikad. Nenad Živić, prvi pevač Iceburna koji je napisao sve tekstove za prvi album, je u jednom trenutku pred studio, dao smo se mi nešto, davno je bilo, 94. godine u pitanju, dao smo se mi nešto po džapali, šta je bilo, uglavnom dve, tri nedelje pred ulazak u studio je ispalo da kao nije više u bendu. I ja sam imao sa sluha, išao sam u muzičku školu, sviram trombon. I ako, ajde, ja ću da pokušam da otpevam
jednu probu, drugu probu, pa ako bude dobro iću, pevaću ja u studiju dok ne nađemo pevača i tako je ostalo. I onda sam ja morao da iznosim kao ličnost sve te svoje kompozicije i tekstove i nisam mogao sebe da izdam da odem u neki drugi muzički pravac. Snimio sam ja pesama koje su bile na margini sa ovim što ide na onom DJI TV i to, s nekim ortacima isto koji se sad tamo pojavljuju. Imam ja ovaj, imam dosta hip hop. Sa Siktačom. Pa da, da, Siktač je to, pa dođe, to je dobro, to isto skoro bilo, nije to toliko davno bilo. Mislim, ja, hip hop nije moja muzika, ali eto, ja sam dosta snimao sa drugarima, zato što je bilo fazon, koji ti brate, ja snimao stvar, ajde brate, ja Afriki, ja snimim stvar. I tako sam da snimao brdo hip hop pesama. Tako da radio sam ja stvari koje nemaju baš puno veze sa mojim muzičkim izrazom, ali nekako nisam gubio taj svoj, tu svoju auru koju sam nosio. Pa nisi, ali napravio si bilo... sa Boran Čorbom isto jednu pesmu, Crno-beli svet. Da, a pa to je bila velika čast, jer, mislim, Boran Đorđević je čovek kome ja koga stvarno volim i poštujem sveg srca. On je, njegova poezija, prva tri albuma, do osmog dnevnog sloma su stvarno sve genijalne ploče. Dobro, posle više manje, bilo tu crossovera, menjanje struja, svako uđe u neke određene faze u njegovom životu, poradio ovo, radio ono, interesuje ga ovo, interesuje. Šta znam, ali Bore je čovjek koji je, na primjer, Iceburnu dosta pomogao. To ljudi možda ne znaju. Ako je neko pomogao u grupi Iceburn, to je Bore Đorđević. Jer kad smo trebali da idemo sa američkim bendom Soulfly na prvu evropsku turneju, 2005. Bore je nekim čudom od ministarstva, pa nije izvuko, nego je sugerisao ministarstvo da bi trebalo nama da daje, što su oni rekli, i stvarno su trebali. Bore je tad bio savjetnik ministra kulture, da. Da, i to je učinio, da, ali nije bio toliko moćan da možda kaže daj ovim klincima pare da idu na turneju, zaslužili su. Mi smo morali da sastančimo i da sastančimo tamo s nekim ljudima koji pojma nemaju šta mi radimo i ko smo mi, a Bore je bio prevodioc. I onda smo, zahvaljujući njemu, ipak uspeli da odemo na tu turneju nekako i da poplaćamo te vize i te kombije i sve te troškove koji su bili za nas nezamislivi u tom trenutku. Ali evo, tvoj kolega iz benda, bivši bubnjar, on je napustio bend i nastupao je sa ovim folk pevačima. Pa, Aleki, moj prijatelj, zauvek. Mislim, ja šta, možda ja sam bio isto ljut na njega u jednom trenutku, ali shvatio sam kasnije da je on profesionalni bubnjar i da je to njegov životni poziv i da on je uvek voleo sve i svuda da svira. Meni nije prijelo kada je otišao iz Iceburna da radi to, ali on je moj drugar i ja ga podržavam u svemu u životu maksimalno. A da li su te zvali neki narodnjaci da snima? Ne. Pa ne, ja mislim da sam ja, da znaju kakav ih odgovor očekuje. A da li su te zvali možda da uđeš u neki od reality programa? E, da. Da, pa nisu me zvali sledeći put. Dakle, imao si nedvosmislen odgovor. Pa čak sam bio malo ljut što uopšte mi pada na pamet kako mogu da me zovu. A onda sam nazvao Nigrutina i pitao ga, jeli brate, šta se tamo dešava? Mislim, pa kao, ako ti trebaju pare, idi, jebi ga. Rekao, ali znam te koje te poludećiš tamo, nemoj. I onda nisam otišao. I bolje. A ne bi ni otišao, u stvari, nego zvao sam čisto Viklera i Nigrutina da mi kažu šta se stvarno dešava tamo. Što kažu, ne možeš da dišeš, brate, ti poludeo tamo. Bolje nemoj. Njih dvojica su se držali u tom realitetu. Pa, bili su zajedni. To je bila lakšavajuća okolnost. A kako bi ti reagovao, na primjer, da se tu nađeš? Da li je to nešto gde može čovek da se snađe ako nije na neki način spreman da učini nešto ispod svoje časti? Pa samo ta činjenica da tamo sede 3-4 ortaka i smišljaju gadosti kako da te izvedu iz takta i da te ponize i unize na najgori način, to, mislim, to je to valjda. Ne znam, ja mislim da ja to... Ne, pa ovo šta čujem.
Ali čemu uopšte ti reality programi? Je li to služi isto za to zamajavanje naroda ili je to zabava koja je neophodna? Pa to su moderni gladijatori. Ono što ne otfikare jednu drugom ruku, ali pošto se danas toliko toga dešava, šta je jedna sramota? Šta je jedna sramota? Znači, ako ti odeš sa par hiljada evra kući, u mozgu tih ljudi. Sad zavisi koliko si dostojanstven, koliko košta tvoje dostojanstvo. Mislim, ja ne bi prodao sebe. Mnogo volim sebe da bi to radio sebi. Ali šta ćemo... Ne kažem u smislu ja sad volim sebe, ne, nego volim što hodam, što dišem, što idem u ovim cipelama, ovim gradom danas. Ima li slobode kada uđeš u reality? Ti si tamo faktički zatvoren? Pa ne, kažem ti, nisam bio, ne znam. Nemam pojma, ne bi ja uopšte ni pokušao da razmišljam o tome. Ali, ko su oni koji gledaju to? Da li su to ljudi koji nemaju šta drugo da gledaju, mada većina ljudi danas ima kabelsku televiziju i imaju izbor, ili su to ljudi koji vole onako malo da zavire kod komšije u dvorište, a sad mogu i uspavati u sobu? Tako je, ako je svi, to je to kod našeg naroda. Ali reality show imaš svuda. Samo što to nije toliko popularno i da moraš da imaš tri koje se svako veče emituju. To je, kad stvarno hoćeš da gledaš, ako si nastran i hoćeš da gledaš to, hoće upališ televizor, gledaš kad su filmovi za odrasle, idu te emisije. A ne ovo, mislim, stvarno. Ali eto, to je, zato ja kažem, gde ćemo, kakav Evropska unija, šta čuti tu, da jesi bre, super si bre. Mislim, mi se zanosimo vlast, ovo, ono što, to je lice Srbije, to je Srbija, čoveč. Pored nas isto, koji smo drugačiji, ali ogromna većina gleda to i zanima. I šalju poruke. Obožavaju to, pa šta sad ja da pljujem po tim ljudima, ako ih ne gledaju. A kako ti deluje? Znaš šta me nervira, ima komšija kod mene, u zgradi. Ne mogu da lociram iz kog stana dolazi buka. U 12 tačno pali, tad valjda ubacuju, nemam pojma, neko mi rekao. I samo čuješ, znači ja i da hoću da pobegnem od tih reality toga, ja ne mogu, jer živim u Novoj Gradnji na Žarku. I samo čujem iz drugog stana, bum, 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 bum. I to tako, svaku noć od 12 do 2. To je valjda kad se svađaju. E, to je moj reality, da. Pa čuješ one one batice i one ribe. A koliko su ljudi spremni da to finansiraju u situaciji kad treba umesto te SMS-ove da šalju njima, da jednostavno budu, ajde kažem, svesni da treba nekim drugima slati SMS kad se traži pomoć za decu i tako da. Nema to. Nema te. Ti ne možeš tim ljudima, tom sloju ljudi koji jako ogroman broj ljudi u ovoj zemlji. Ne, nemaju oni svest o tome. Oni se gade crnaca, cigana, ovoga, onoga. Hoće u Evropsku uniju. I gledaju reality. Šta? Ali neka ih. Mi je drago da ih gledam. A ove društvene mreže koje si pomenuo, kakav je tamo u stvari život na društvenim mrežama? Da li je to život koji je onako potpuno drugačiji od onog koji većina ljudi ima i onda tamo na neki način imaju savršen život, a u stvarnosti nije tako? E, ja sam imao se tako neke glupave ispade i shvatio sam da, ono sam slušao jednu ženu pre par meseci, sam uhvatio neku zanimljivu emisiju koja je pričala baš o tome, o kulturi ponašanja na tim socijalnim mrežama. Ja sam shvatio da sam ja totalno nekulturan. Jer meni je kako se desilo da sam tako, jednom sam svojim greškom napravio to, pa sam zaokačio na internet, pa su onda svi to delili. Drugi put sam uhvaćen u nekoj emisiji pijan, pa su to svi delili. Ja sam na svojoj grbači osetio destrukciju jednog čoveka od strane društvenih mreža. I podsmevanje i stup srama kroz to.
I od tada imam urođenu averziju prema Facebooku. I ne mogu da budem pristojan na Facebooku. Jer na Facebooku svi stavljaju sve najlepše od sebe ispred sebe. A kriju ružno. Ja sam radio suprotno. Ja sam najcrnje misli, najgore varijante istine tamo postove ovakve. I onda sam shvatio da to meni ušte ne treba i već jedno 3-4 godine ja nemam Facebook, ni ništa nemam od toga. Imam e-mail na kojem mogu da me nađu svi, ako im trebam za posao i to je to. Ali s druge strane, to što si pomenuo, dakle, stup srama, to je bilo vezano za onu emisiju kod Ivonja Fali, čini mi se. Pa da. Studio B. Da. I onda su pisali tamo svašta. Pa znaš šta, ja ni ovu emisiju neću pogledati. Mislim, nemoj pogrešno me shvatiš. Neću pogledati jer prvo ne volim da gledam sebe. Jako mi je čudan osjećaj kad sebe vidim da pričam nešto, a snimim sam. I neću da čitam komentare dole ispod jer neću to sebi da radim. Ali onaj drugi snimak koji si pomenuo bio je vezan za policiju, za tadašnjeg ministra Dačića. Ma to je bre, isto budalaština pijana bre, to sam popio sam bre, brdo piva, gajbi bre, i ja uključio, a sad ću ja. Gledao sam isto tako neko nešto bulaznio na televiziji, sad ću ja isto da se izbulaznim u kameru i sad ću ja da kažem. I od toga je ispala komplikacija. Da, pisalo ja to, novine, ja to, rekao, ja da sam imao volko, da me ostavi ja, ja, na miru. Ja sam imao volko, da sam voliko bio pri svesti u tom trenutku, sigurno to ne bi uradio. Mislim da je to moja glupost. To sam ja krio. Ali da li to znači da ne smemo ni da budemo iskreni na društvenim mrežama? Nema potrebe. Jer to nije mesto gde treba biti iskren. Tu stavljaš najlepše ispred sebe, prodaješ sebe. Tu se trudiš se da te like. Nemaš tu da budeš iskren, Buraziru. Čim si iskren, nije ti dobro. Koliko je iskrenost mana u današnjem svetu? Pa zavisi koliko voliš sebe. Ako voliš sebe, nije nikakva mana, čak i vrlina. Ako imaš probleme, ako se preispituješ i ako ne veruješ u sebe, onda je pogubna stvar. A kako uče decu u školi? Kako nam je obrazovanje danas? Autoriteti su, čini se, nestali od strane... Ne znam, prvo što vidim da su deca mnogo velika. Fizički su velika. Voke ruke imaju dečaci. I nekako se ponašaju ono... Čudno mi je, ne znam. Grešim možda. Grešim dušu. Onda opet vidim neku divnu decu. Kažem, evo, vidi, ima nade, evo. Ima nade i kako su ovi klinci fini. A to valjda sve dolazi ipak isto od roditelji, iz kuće. I to nije neko vaspitanje koje roditelji moraju sad svesno da prenose deci. Nešto se i nasledi valjda. Što je teško biti pristojan, dobar, fin, lep. Dobar dan, doviđenje, šta to potopredim? Ja se lepo osjećam da kažem, gospođi, stavi dobar dan, doviđenje. Gospodine, treba pomoći, evo šta. A ne ono... Ali takvi su i mi roditelji. Ja gledam po komšiluku tog ponašanja, ta... Roditelja ti. Sve ti jasno. Ali koliko, na primer, se primećuje i ta agresija kod tih mladih ljudi, na primer, na ulici, u prevozu, onda starijih ljudi čak u čekaonicama tamo, kod lekara i tako dalje. Pa izbija ta agresija, ne, zato što su ljudi nezadovoljni. Ja imam sreću da imam muziku i da imam zanimaciju neku u životu i neki svoj svet u koji bežim van ovog realnog. Da li uzmem gitaru da sviram pa mi odu misli, da li uzmem trombon da sviram, da li uzmem da pišem novu pesmu, da li burujem po svojoj kolekciji ploča pa slušam ploče. Ja imam beg u svakom trenutku od ovog što nas okružuje, a neki, većina ljudi nema. I sreća im se manifestuje kroz posao, kroz ono što svaki dan doživljavaju. I nisu srećni, nažalost. Ali... I onda je zbog toga nezadovoljstva ta agresija izlazi na videlo. Mnogi su danas više onako orijentisani, ukoliko su nezadovoljni, da to iskažu upravo na tim društvenim mrežama, to jest na internetu.
Da li je to isto neki način osmišljeno kako bi se tu kanalisalo nezadovoljstvo, a ne u stvarnom svetu? Pa moguće, da. Moguće, to je jedan, ali to je jedan, isto jedan sken javnog mnjenja isto. Služi za to da bi se videlo kakvo je raspoloženje u narodu, a i samim tim da bi mogao da laješ koliko god hoćeš, šta god hoćeš. Ne znam, valjda sad ima za taj jezik mržnje, o, govor mržnje i to, to ukidaju. Ali kao sve ostalo možeš. I mnogi pronalaze na društvenim mrežama svoje uzore. A ko je tebi bio uzor? Na društvenoj mreži? Pa ne, ko je tebi uzor, inače? Si imao nekog uzora, makar kad si bio klinac? Pa nisam, nikad nisam hteo da budem neko drugi. Imao sam muzičara koje sam strašno voleo, svaku notu, svaki, ali nisam, na primjer, nikad gledao intervjue tih muzičara. Nije me zanimalo šta je iza, šta je u njihov, šta je njihov život, šta oni žive. Nije me toliko to zanimalo. Dok i sam nisam krenuo da živim muziku, pa sam teo da vidim kako ovi drugi ljudi preživljavaju sve te probleme koje ja imam. Kako su izašli na kraj sa njima. Tek sam onda krenuo se bavim tome šta je iza same muzike. Muzički imam idole. Da će uvijek biti Burning Spear. I sad bi, kad bi krenuo da nabrajam, mogli dva sata biti nabrajao imena. Ali ti si dosta rano počeo da sviraš u bendu. Ti si sa 14 godina... Sa 14 godina sam ja ušao u Delag. Da, da, sa braćom Matić. Ali ne ovim Sašom i Dejanom, nego... Da, da, da. Nego Jovanom i Vladanom. Da. 14 godina sam imao, a pre toga sam imao punk band, Mind Rape, silovanje uma. I imali smo svirke po osnovnim školama, jer sam osmi razred, a mislim da sam ušao u Delarno kad sam bio prvi razred srednje muzički. Jovan je došao u muzičku školu, Josip Sladenski, i mene već tad zanimalo, pazi, to je već 90. godina, uveliko je ta kultura 90-ih u muzici koja je sjajna. 90. godine su sjajne u muzici, zato što tu se sve izmešalo. Tu su konačno sve rasne barijere pale i crnci i belci i su počeli da prave zajedno muziku. I došlo do pojave bendova kao što su Red Hot Chili Peppers, koji su po meni predvodnici te kulture 90-ih, tog kulturnog sudara svega i svačega. Onda je nastao i hip-hop, metal, i onda se mi, sve se to pomešalo, rap sa heavy metalom i hardkorom i punkom, regije sa punkom, to je bilo ranije u doba Clash-a u Engleskoj, ali nekako je 90. godine su kulminirale u tom zajedništvu i u tom nekom novom neo-hipi pokretu, možda tako se nazove. Nije bio hipi u smislu seksualne revolucije i droga i toga nije bilo realno, ali je bio hipi u tom duhovnom, muzičkom smislu, to pomešati sve žive kulture. Ja sam već pre toga i imao neko znanje o regiju. Bob Marley mi je bio cool, znao sam dosta pesama van ovog best of-a i najvećih hitova. Uvek mi je to bilo super. Ali sam pored Jovana prvi put čuo Burning Spear i Asfad, Steel Pulse, Misty and Roots i te bendove koji su stvarno na mene ostavili impact do dana današnjeg. Ali govori se da su stvari sve rasne barijere prestane onog trenutka kada je Michael Jackson postao beo čovek. Kad je krenuo da se izbeljuje? Ma ne. No, mislim da je Michael Jackson je bio genijalan tip što se muzike tiče, ali njega kao ličnost nisam mogao da uopšte shvatim. Taj poriv da totalno promeni na veštački način svoj lični opis, ne znam, to mi sve nekako daleko od mene. Što ne znači da je pogrešno. Možda je to bila prava stvar za njega, verovatno jeste. A jedna od legendi reggae muzike svakako je Eddie Grant. Da li si
Da li si imao prilike da ga upoznaš, pošto on dolazi često u Srbiju? Ne, nisam imao prilike njega da upoznam. Ali, ja volim Eddie Granta, da. Eddie Grant je čak bio moja prva kaseta ikad. Tako sam ja u stvari, i bez razmišljanja sam zato Jovanu rekao da, jer moja prva kaseta koju sam dobio od mame za neki rođendan, pošto sam pokazao interesovanje za spotove i za muziku, ona je otišla u robnu kuću Betex na Banovom brdu, tamo smo živjeli tad, i tražila je, dajte mi nešto. E, kaže ovo, pošto je, ja sam gledao, mislim da je bio Electric Avenue spot. Ja sam video dredove i to me, odmah me to privuklo. I ona mi kupila Live at Notting Hill Gate kasetu, ali part 2, to je izdao RTV Ljubljana bio, ta licencno izdanje. Kasetu broj 2. Ja sam tu kasetu broj 2 vrteo, to je prva muzika koju sam zavolao u životu. Eddie Grant je bio, znači, prva moja kaseta. Druga je bila Dire Straits, Brothers in Arms, čuveni album koji je stvarno, zahvaljujući kome sam i poželao da se bavim muzikom profesionalno, na način na koji se bavim dan danas. Ali, otkud ideja da sviraš trombon? Pa, moj ujak, inače, poznati flautista i muzikolog, Ljubomir Dimitrijević, je predavao flautu u muzičkoj školi Josip Slavenski. Ja sam pokazao interesovanje da budem muzičar. I onda smo razmišljali koji instrument, šta on je. On mi je predlagao i fagot, šta je još bilo u opticaju. Hteo je da sviram neki deficitaran instrument. Jer da sam izabrao flautu ili gitaru ili klavir, morao bi mnogo da vežbam. Morao bi stvarno da budem najbolji. On je bio fazon, aj ti bolje nađi svi, uzmi neki instrument gde nema mnogo ljudi koji sviraju taj instrument, pa ćeš lakše sa njim proći u životu. I tako mi je Ljuba predložio trombon. Ja kad sam video instrument, ja sam se oduševio iz tog trenutka. I uvek sam volao da ga sviram. Ja sam muzičku školu napustio ne zbog trombona, nego zbog solfeđa, harmonije, kontrapunkta i ostalih tih predmeta koji su u stvari muzička matematika. I nije me to zanimalo i sad mi je stvarno žao što nisam skupio snage da završim bar srednju školu, da mogu kažem stručna sprema srednja, ovako moram kažem osnovna i to je. Ali koliko roditelji utiču na odluke dece u smislu da ih usmeravaju negde gde onda možda oni nisu stigli u toku života? Pa ja sam verovao svojim roditeljima, nekako sam imao utisak da stvarno žele da ja budem neuspešan, nego srećan. Moj otac je akademski vajer, da je razmišljao o parama u životu, nikad ne bi bio to što je bio. Ali je bio umetnik i živao je svoj život, bio je slobodan i svoj. I moj tata Borivo je strašno me uvek u tome svemu podržavao. Kad sam teo gitaru, on je skoro poslednje pare svoje dao da ja dobijem tu gitaru. I nije se zeznuo jer sam stvarno nastavio da je sviram. Trombon mi isto prvi on kupio. I imao sam, hvala Bogu, podršku. Mama me hrabrila uvek. Bila je tu. I tu je i dalje. Branka. Tako da mi znači. Mislim, evo sad, ljudi moje generacije su već roditelji, ja stvarno te vidim, kažem da samo nek se trude da im deca budu srećna. Nek ne ostvaraju sebe kroz decu, jer to je pogrešno. To ne može da izađe na dobro. Jer prirodno je da se nešto u detetu buni protiv toga. Što mu je nametnuto da bude. Nek malo poslušaju, nek malo se pozabave time prema čemu dete pokazuje afinitete i to je prava stvar. Pa nek nađu negde sredinu. Mislim, ne mogu sad ga puste, ako hoće bude bokser, da bude bokser odmah. Polako, nek završi školu i to sve. Ali, ja bih savjetovao roditeljima da slušaju svoju decu. Da ih oslušamo, da pokušaju da im pomognu da budu to što deca žele da budu, a ne da im odmažu i da pokušavaju njih da naprave male sebe. Tvoji roditelji su prihvatili tvoj izbor i podržali te u tome, vezano za muziku.
Pa Ćala je Čačanin, bez obzira što je bio bez obzira što je bio vajar i slikar u isto vreme, nije hteo da me pusti, nije hteo da mi dozvoli da pustim kosu. Tek negde u petom razredu sam pustio duže kosu. Ali onda je to prihvatio, vidio da sam ozbiljan u tome, da stvarno to volim. Pošto on žive u Parizu, onda bi ja dao mi pare za užinu i da ja dođem kod njega na posao. I onda bi ja te pare koje sam ja onda nešto kući tu jedem da on ne vidi, a te pare što mi je on dao ja stavljam sa strane i onda idem u prodavnicu ploča da kupim ploče. I onda kad krenemo za Beograd nazad, ja te višak tih ploča skrivam da on ne bi, a on je naravno sve to znao. I video je da sam ozbiljen i samo sam imao od njega podršku. Osim što mi nije dao da pustim kosu. I nešto par godina pre nego što je preminuo, i u jednom trenutku za ovo rekao: sine, ošišaj te kuce. I je to voleo nikako. Kosu to nije mogu ponese. Sve ostalo da. Ali da li je to konzervativno nešto što je... Pa nije on meni branio, nije on bio protiv. Mi stalno sugerisao kao, ne, šta će ti to kao devojčica neka. Malo sportom nekim nešto. Rekao, gde ću ja Ćale sport, vidiš bre, da sam radne tabane imam bre, svi me zezuju u školi bre, ne znam loptu da šupam. I onda i njemu to bilo jasno i onda sam dobio puno podršku za ovo što sam kasnije krenuo da radim. A da li su te, ti si ta generacija koja je išla u vojsku? A ne, ja sam se pravio lud. A i bio sam lud za njihove, za to što su hteli da rade sa nama tad, bio sam lud. Nisam bio za to. Normalno, malo sam pojačavao ta svoja stanja, ponašanjima i to sve kako ne bi otišao, ali sam oslobođen na kraju. No, kao, kako su oni to vodili? Emotivno, nezreo, poremećen, šta god. Izvukao sam se nekako. Trebalo je 99. da se prijavim da budem PVO u Prištini. I izvukao sam se. Baš bi bio na nekom, na vetrometini. A, sigurno. A da li misliš da smo mogli da izbegnemo sva ta čuda koje su nas zadesila kao narod? Da li smo naterani na sve to, ugurani u celu tu katastrofu, kao cela država Jugoslavija? Mislim da je sve to jedan eksperiment bio. Mislim da ljudi koji su generalno na vlasti, ne sad, ne danas, ne juče, ne sutra, da su oni jedan organizam koji funkcioniše. Oni su ortaci, oni se po ovakvim zgradama domunđavaju i prave svoje paklene planove. Njima ljudski život nije ništa. Nijednom od njih. Svim tim baćama koji kažu ja ću da vam obezbedim bolji život, evo za mene. Onda oni uđu u te krugove, uđu u te njihove sekte i tačno se zna šta se radi. Dog i dog, na popom ima pop. I meni se čini da je Jugoslavija, to je neko moje, šta sad ja znam, ko sam ja da pričam bilo šta. Mislim, stvarno, ko sam ja da donosim, sad ću ja, znam ja, ne znam, ali mi se čini da je sve to uz pomoć vađenja istorije iz konteksta, samo najgorih stvari, trljanja u nos svakom narodu po osob, i dodatne stimulacije da se krvoproliće desi, ono se i desilo. Nije tajna da velike sile namenski prave ratove da bi imali gde da prodaju oružje. A tako, tako je. Sad nama, ne znam da li neko prodava oružje, ne sjećam se, ne nama, nego toj zemlji u kojoj smo živjeli, koja se nesrećna i koja se raspala. Mnogo su nas uništili. Ti samo pogledaj domaće filmove iz perioda stare Jugoslavije. Kakav smo humor imali. Kakvi glumci su zabavljali narod. Ponekad zasmijavali, ponekad terali na suze. Kakvi su to ljudi bili.
Pavle Vujsić i ekipa. Da ih ne nabrajam sve sad. Milena pokojna sad. I svi. To je meni duh te zemlje. Ako pomislim na Jugoslaviju, ja se toga setim. I to je ono što mi je ostalo od Jugoslavije. Rock and roll kakav nam je bio. Bilo je prostora i za avangardu, i totalni underground, i za mainstream. I tad je postojala estrada. Samo što je ta estrada tada bila nevina u odnosu na ovo danas, što gledamo sve. Fahreta je dama. Madonna za ovo danas. A šta je ovo danas? Je li ovo neka, ajde kažemo, najgora moguća stvar? Pa nije, brate. Nije kraj sveta još uvek. Mislim, ovo je samo 2018. na 19. sad će. Tako je. Ovde, na ovom području, sa ovim mentalitetom, sa ovim odvratnim ratom koji smo imali, ratovima koje smo imali iza sebe, tako kritično, takva masa ljudi se sa takvim setupom u mozgu desila i oni su bogi batine, oni vladaju. Ne znam, mislim da su tu mediji tu jako veliku ulogu igraju. Mislim na te medije koje serviraju hleba i igara i to. Namaži, premaži i to. A ovo što se priča, na primjer, stalno, ne znam, neke tenzije na Kosovu i tako dalje, stalno se priča, evo, samo što nije počelo ponovo. Da li je to jedna vrsta spinovanja ili jednostavno opet opasnost nad našim glavama? Pa ne znam, ja sam bio na Kosovu posle svega 3-4 puta, 3 puta u Mitrovici, jednom u Štrpcu i... Pa ne znam, tužno je sve što sam tamo vidio nekako. Uvek sam se vratio onako, tužan odande. Sve je super, ljudi žive, bore se nekako, imaju vedar duh. Čak su mi rekli da imaju svoje prijatelje koji imaju iste interesovanja, Albance, kao što smo, eto tako mi, muzika i to. Što da te stvari među mladim ljudima relativno normalno funkcionišu, više manje. Studenti koji studiraju imaju prijatelje. Ali, onako sve, tim malim getovićima. Tajna još je, gde sam još bio, bože. Sad sa Ajzbanom zadnji put kad smo bili pre 2016. smo bili u... Jedna mala enklava skrene se ovako samo sa puta. To je srpska mala enklava, kako se zove? Gračanica? Nije Gračanica, ajde nabre. Sad mi stao mozak ima. Baš enklava u pitanju. Ma da, baš enklava, ima jedan bajk klub, bajkirski klub i to je sve, tu smo svirali u tom klubu. Jebe mi ga. Leposavić. U Leposaviću. Na severu. Da, u Leposaviću smo bili isto. Ne znam. Ko ubi onog čoveka, čoveč? Šta je to bilo? Ne znamo. Ništa se ne znamo. Nemam pojma. A da li postoji šansa da se svi ti ljudi pomire jednog dana? Svi, da kažemo, obični, normalni ljudi? Znaš šta, ja mislim da veliki broj klinaca, sad ne mogu da kažem da su svi u tom fazonu, ali mnogo klinaca apsolutno ih ne zanima ništa vezano za nacije, za politiku i za te stvari. Ogroman broj dece koje dolaze tek. I ovde i svuda na svetu. Jedina nada jednog dana da će nas biti toliko koje nas stvarno to ne zanima i ne predstavlja nam ništa u životu osim ličnog nasledstva nacionalnosti koja ne treba da bude nešto što podrazumeva biti neprijatelj sa onim drugim. Treba biti ponosan na svoje korene, naravno. I vidjeti lepo samo u vezi toga. Jedini spas za svet je da nas bude toliko da političari izgube svoj posao, da više nemaju kome da pričaju svoje priče.
A to je moguće da će se desiti jednog dana. Da će postojati kompletno paralelni neki svet. Možda će da se, ko zna kako će da se, kakav će novac tad biti, neki bitcoin i šta će biti, nemam pojma o čemu pričaju sad. Slabo se razumem u te stvari. Ali to je možda neki spas. Dakle, da damo otkaz političarima i da nam krene. Pa, jedino tako. A šta misliš o nekim problemima u društvu o kojima se ranije nije toliko pričalo, a sad se priča, vode se velike kampanje, na primer, o pedofiliji i tako dalje, o silovanjima. To je nešto što je nekad bilo onako dosta manje, da kažemo, praćeno u medijima, a sada se dosta daje veliki publicitet tome. Da li može da se na neki način u društvu nekim akcijama utiče na svest ljudi da svoje decu čuvaju u tim situacijama i da se društvo na neki način okrene? Kao kod svih groznih stvari na ovom svetu, čovjek prvo pomisli neće valjda tom ovom detetu da se desi. A onda opet sa druge strane, to je toliki nivo agresije koji stalno se, kome su ljudi non stop bombardovani. Ja mislim da za polovinu svirepih ubistava i tako suludih zločina na ovom svetu odgovoran direktno Hollywood. Količina krvi prolivene u toku jedne večeri ispred mojih očiju dok gledam televizor, to nije normalno. I podsvesnost ljude ubacuje u film da je to normalna stvar. I ako će ti reći ovako da to nije normalna stvar. Mislim da je sve to ti nasilni filmovi, to je tolika količina toga da ja to ne mogu više da podnesem, ja to više ne mogu da gledam. Ne mogu više ni istorijske filmove. Pre neki dan je bila Schindlerova lista, mnogo moćan film. Stvarno treba pogledati, ali ja više nemam stomak za to. Ne mogu više da gledam ubistva. I... To je baš teška priča. Ne mogu, zato gledam Pavla Vujsića, gledam Danilu Bata Stojkovića, gledam... To ću da gledam. Takve face bih voleo da se negde pojave ponovo. Da li mogu da se pojave? Evo sada... Ne može, to se jednom rađe. Evo sad ovaj naš poznati glumac, Ljubomir Bandović... Imamo sada, sjajne neke likove. Sada balkanski likove. Špijun, sada on igra ono što... On je, eto, na primjer, super. On je jedan od retkih koji onako odaje nekom, zrači nekim prirodnim vibe. Dobri su i današnji glumci, ovi moji drugari koje poznajem sve, s kojima sam odrastao i sve, ali nekako one njuške, to ne može da se pojavi. Kad kažem njuške, ne mislim ništa loše. Iz Milošte, to kažem. Onakvi likovi, ono je stvarno, jednom se rađe. A šta misliš o emancipaciji LGBT pokreta sada? Dakle, i u svetu nešto ranije, a nekako sada se čini u Srbiji da se to sa dosta visoke pozicije isto propagira. Pa definitivno je s visoke pozicije, to je očigledno. Znaš šta, sve dok nije agresivno je okej meni. Ja stvarno nemam, ne bi mi u životu palo, niti bi poželao da se nekom homoseksualcu nešto loše desi. Ali ta agresija u nastupu, to maltretiranje ostalog sveta sa njihovim seksualnim opredeljenjem, to mi se ne sviđa. I to je svuda u svetu tako. Ja tačno vidim ovako kad srećem tako ljude koji, naravno, srećem svakakve ljude. Vidim ljude koji su tog seksualnog opredeljenja, ali ne isturaju to kao svoj jedini adut i kvalitet u životu. Oni su ili muzički producenti, ili fotografi, ili kreatori, ili ovo, ili ono, ali oni nisu agresivni prema ostatku sveta u vezi svog seksualnog opredeljenja. Ovo što se danas dešava je to da jedan tinejdžer ili jedna tinejdžerka u povoju, kad najviše treba paziti na decu, ako se razočara u ljubav jednom, dva, tri puta, četiri puta, sledeći put će pomisliti, pomogao bi ja da nađem devojčicu umesto dečaka. I dečak isto tako. To su neke opasne stvari. Tu se menja isto tok razvoja čovečanstva jako.
definitivno nas je mnogo, oni moraju sad na neki način da skrešu broj ljudi na planeti. Ovi, ekipe iz ovih zgrada. A sad, da li belom kugom kroz to da te ubede kako ne vredi živeti, kako je sve džabe, kako je to, mi smo, krivi smo, da, krivi smo, da, krivi smo, ko što je ovde. I onda kome pada na pamet da pravi decu, ako nije 100% siguran da to može da izgura. A onda opet i drugo, to, tinejdžeri, adolescencija, kako to na njih sve utiče. Ne znam, ja se ne bi toliko zezao sa tim stvarima. Što mora seksualno opredeljenje toliko da se iznosi? Naprimjer, bolje bi bila fora da najstrožije budu kažnjeni zločini prema ljudima LGBT populacije zbog toga zato što su pripadnici LGBT populacije. Da se kaže, nemoj da ga diraš, brate, to je njegovo pravo. Za to razumem borbu. Ali sve ovo ostalo mi je malo maltretiranje okoline. A da li bi trebalo legalizovati te brakove koji se najavljaju među takvim osobama? Pa ko, opet ja kažem, ko sam ja da pričam o tim stvarima? Mislim, nek se vole ljudi, ali ne treba dete da raste sa dva muškarca. Nije to prirodno. Nije dobro za to dete. Sa dve mame, ajde nekako. Sa dve tate. Nemam pojma otkud znam, možda sam ja konzervativan tip neki. Ali koliko, iz 90-ih. Da, koliko klinci uopšte znaju, na primer, da li bi trebalo uvesti seksualno obrazovanje u škole, pošto vidimo da dosta se sada javlja tih, kažemo, polnih bolesti i tako dalje. Da li kod nas svest i dalje niska u pogledu te zaštite? Pa bila je uvek niska, mislim. I mi kad smo bili klinci, to... Što su takve godine da ne razmišlja se o... Ne razmišlja se o posledicama. Deca ne umeju da razmišljaju o posledicama. Mora nekako da im se skrene pažnja da... Moraju da se zaštite. E sad, način, ja nisam pedagog, ne znam kako to, ali kako da to jednom tinejdžeru usadiš u pamet, da neće da ispadne manji frajer pred devojkom ako se zaštiti i ona isto da, mislim, znaš, to sad treba ući u psihu adolescenata, ja to stvarno ne mogu da govorim o tim stvarima. Ali mislim da bi trebalo to seksualno obrazovanje obavezno u škole da se uvede, jer deca će moći da znači, pa to je normalna stvar, to je osnova kultura, to treba da zna svako. To nije tabu. Zašto bi to bilo tabu? A koliko je danas to što je dostupna pornografija bilo kome, nema nikakve cenzure, koliko je to pogubno po moral čoveka? Pa vidiš, moguće da jeste pogubno. Jako. To je samo deo ovog špalira celog ovih svih stvari koje nam je koji su nam tutnute ovako pre 10 godina. Možemo da se mi koji smo rasli u drugim atmosferama, možemo samo se upasuljimo šta se u stvari dešava. Pa moguće da i to kod manijaka razvija neke bolesnu maštu, neke prljave strasti, ludila neka, ko će ga znati. Bilo bi dobro kad bi to nekako moglo da se cenzuriše, kada ne bi moglo svako u svakom trenutku da priđe najeksplicitnijem sadržaju moguće. A što je najgore, ponekad nećeš ti da priđeš i iskučiti ono samo. I onda neko klikne da vidi šta je... Da, pa dobro, onda si jebeš kompjuter, virus i to, da. Ali, koja je uloga crkve u današnjem društvu? Da li je crkva kao institucija tu negde
više bliska tome da morališe, kako se to nekad pežorativno kaže u negativnom kontekstu, ili zaista ima neku vrednost? Pa, crkva je institucija u kojoj radi mnogo ljudi. I svako je drugačiji. Ja sam sretao duhovnike od kojih mi dah mi je zastojao pored njih, koliko su isijavali nekom ne ovozemaljskom energijom, nečim stvarno svetim i čistim. A onda opet su me neki drugi ljudi iz crkve odbili u crkvu. Tako da, crkva je danas samo institucija koja, čini mi se, postoji da bi ovi ili oni ljudi mogli da se pozivaju na nju zbog ovih ili onih stvari. Ne mislim da crkva iskreno i stvarno ima neki uticaj na građanstvo Srbije. Ovde se ljudi mole Bogu reda radi, na iskreno i srca. Ali se slave slave? Ovde nema straha od Boga. Slave se slave, kako se slave? U razvratu, prežderavanju. Prežderavanje je jedan od grehova. Tako da, možda ću neki gnev sad da probudim, ali ako hoćete da, ako, mislim, ako neko hoće da oseti pravu blagodet vere, treba da ide što dalje u manastire negde gde su ljudi koji su van sistema i koji ne večeri i ne ruče s političarima. Ali crkva je neko kom, za koga se veruje da može da izleči. I upravo nešto tome, onako asocijalno, je ime tvoje grupe, Remedy. Da li vi lečite? Pa lečimo sami sebe, zato što, kako je nastalo ime? Je stvarno bio potreban posle jednog dužeg vremena rock band ponovo. Jer koliko god sam ja u regiju ceo život, ja isto toliko sam i odrastao na najekstremnijoj metal i punk muzici koja postoji. Svih mogućih žanrova. I uvek je, dobro, poslednjih par godina mnogo više od pola mene je u regiju, ali i dalje volim hardcore i punk i metal. Ne toliko kao ranije, naravno, nemam ni živaca, ni snage da volim kao ranije, ali jako volim. Pogotovo taj jedan potpravac novi koji je nastao pod uticajem grupe Black Sabbath. Se zove Stoner Rock. I inspirisan bendovima te struje, ja sam uformio novi bend i napisao 12 pesama bez ikakvog temeljnog rada na tim pesmama. Ja sam te pesme napisao čiste, strofa, refren, srednji deo, strofa, refren, ćao. Što u Iceburnu mi nije bilo dozvoljeno od drugih članova na kraju benda. Ja sam došao u jednu nezavisnu poziciju sa Iceburnom, zato se i bend i raspao, da nisam mogao ni jednu ideju do kraja da isteram onako kako sam je zamislio. Uvek je bila prekrojena od drugih članova. Naravno, ja sam to dopustio. Ali sa Remedijem sam napisao od početka do kraja onako kako sam ja želeo, 12 pesama. I snimio sam sa klikom, sa metronomom u kući, demo varijante. I sreo sam bivšeg bubnjara i svog prvog, jednog od prvih bendova, Dede Dijas, Igora Škoru. I predložio mu da nešto sviramo zajedno. Rekao sam mu da imam gotov album ceo, poslao sam mu materijal, on je rekao odmah ajde. Našli smo i basistu odmah, Ivan Petrović, kod koga je bila, igrom slučaja, poslednja Iceburn proba za oprošteni koncert. I tu sam ja shvatio, oj, dečko, možda svira bas. Tako je i on došao u bend. I razmišljali smo, nismo imali ni ime, to je bila prva ideja da se zove novi bend Nemanje Kojiće, pa sad kako će biti, vidjet ćemo. U jednom trenutku nam je palo na pamet Remedy, jer to malo rock'n'rolla mi je došlo kao lek u tom trenutku, stvarno. Ja sam predložio Remedy, njih dvojica su odmah
složili i eto nas. Album treba da izađe u martu mesecu, najverovatnije. Miks se završava, sad treba da završimo još dva spota, to sve treba da se pripremi. Jer moraju da se poštuju neke određene stvari pre nego što izađe album, da bi uopšte sve imalo smisla, da bi uopšte album bio primećen od ljudi koji pišu recenzije, pišu članke, vode festivale i sve to. Tako da ćemo verovatno u martu izdati album i 2019. je naš. Dakle, i sa grupom Remedy i sa Banetom, paralelno. Da, Sunshine, imam reunion sa Banetom. Drago mi je da radim sa njim posle toliko godina. I da komuniciramo isto kao i kad smo pre desetak, 15 godina, koliko već ima, kako smo svirali zadnji put zajedno. Da, to je bio album 1998. Neću da se predam, je poslednje. U stvari, poslednji album je onaj live, posle neću da se predam. Da. 2002. čini mi se. Tako. Nisam sad siguran, mora bi u Diskoksu da pogledam. 99. da. Ono što je svakako zanimljivo jeste i to da si ti gotovo celu karijeru isključivo pevao na engleskom. I kako je to moguće, dakle, u zemlji Srbiji uspeti, a da ne pevaš naški? Pa ja iskreno nisam uopšte ni slušao domaći rock'n'roll do trenutka dok se nisam upoznao sa Kojom i Canetom. Uopšte mi nije zanimao domaći rock'n'roll. Nekako, eto, prvo sam slušao Eddie Granta, pa Dire Straits, pa heavy metal, pa punk, pa hardcore, pa onda reggae. I ceo život sam slušao muziku na engleskom. I kad su pesme u pitanju, ja nekako... Prirodno mi je da razmišljam na engleskom. Najbolje se izražavam u stihu kroz engleski. Što opet možda s jedne strane linije lakšeg otpora, jer treba biti stvarno dobar pesnik da bi se lepo izrazio na srpskom i da bi ta pesma imala težinu. Da bi bilo dobro. Ko je to sjajno radi, sažeto, Cane to... fenomenalno radi. Milan je bio veliki u tome. Jovan Matić piše jako dobre tekstove. Nikola Vanković piše odlične tekstove. Ja nekako se ne bi uvatio koštac s njim. Mislim da ne umem da se izrazim melodično na srpskom jeziku. A da to legne na moju muziku lako. Mada pesma još uvek ima nade sa Jovanom Matićem iz Delarna. Mi se desilo samo, eto. Jedno večer sam legao u krevet i krenuo nešto da pevušim i pesma na srpskom, da bude pozitivna, da sija sunce iz nje i pao mi je na pamet taj refren. Mislio sam da je izdam sam. Ja sam bio onako, daj da zovem nekog drugara da završi ovaj tekst. I prvo mi je pao na pamet Jovan Matić i tako se desilo, još uvek ima nade. Pesma sa Delarno bendom koji će biti i na njihovom novom albumu koji izlazi u februaru. Nadam se da se i oca ne ljuti što najavljam njegov album, ali eto. Pa eto, nadamo se da će i oca doći kod nas. Da ćemo... Trebalo bi, ja ću da mu predložim. Ono što je još interesantno, a vezano je za tvoju karijeru, jeste i to eto, što si menjao, da kažem, na neki način te muzičke pravce, odnosno nastupajući sa različitim bendovima. Prošao si kroz nekoliko muzičkih pravaca, i koliko može u Srbiji da se živi od sve te muzike, dakle, od roka, od regija i tako dalje? Pa je ovako, ja od 2004. godine nisam stao. Ni jedan dan mi nije prošao da nisam uradio nešto vezano za muziku. I ja sad da bi živeo, da bi platio račune, da bi tu i tamo o sebi priuštio novi instrument, nove kablove, žice, sve šta mi je potrebno, tu i tamo neku krpu da stavim, poplaćam sve šta treba, daj ovome, daj onome šta treba, koliko treba, da. Ja radim stalno. Ja dva puta nedeljno negde DJ-šem, stojim u kafani, puštam diskove. Sviram s jednim bendom, sviram s drugim bendom,
s trećim, četvrtim. Sad u regiji olakšavajuća okolnost što imam bendove u inostranstvu koji me prate. Naprimer, u Poljskoj imam svoj bend. Gde samo pošaljem MP3 materijala pesama što treba da se izvede. Bend se navežba, dovoljno su profesionalni da to mogu ovako da urade. U Austriji imam poznati backing band za reggae muziku, House of Freedom, tamo s njima radim. Imam puno bendova, ali nemam svoj bend, osim Remedija. Moj bend je trojka. Što manje ljudi, to manje cimatanje, to je to. Može jedino na način da se apsolutno žrtvuješ sve ostalo u životu zarad muzike. Što meni nije teško palo, jer ja sve što i zaradim, ja potrošim na upgrade toga što radim. Bilo da su to ploče koje mi stvarno mnogo znače u životu i ja kad zabodem nos u tu svoju kolekciju, ja stvarno odem daleko od svih problema i od svega što me muči na ovom svetu. Obožavam ploče, mnogo para trošim u odnosu na to koliko zarađujem na vinile i na CD-ove. I dalje se bakćim s tim. Pitaju me, gde ćeš to da držiš, ludaku? Šta ti kupi kompjuter, evo ti vidi ja šta imam na tera i šta sam stavio sam. Više nego što imaš ti u celoj policiji. Ali ja sam eto tako naviku. Meni muzika iz kompjutera ništa ne znači, to mi je samo informacija. Drugo, trudim se da razumem i drugi muzički žanrove koji, u kojima baš se ne snalazim najbolje. Poslednjih par godina mnogo slušam džez. Doduše samo klasik džez. Blue Note Records i klasični džez isključivo. Čim kreću u neku abstrakciju, me to malo odbija. Smeta mi. Kao i previše agresivan heavy metal. I to isto ne mogu. Tako da, eto, to je to. A kako, na primjer, kada si kažem, običan čovek, iako si veoma poznat u našoj zemlji, kako ljudi reaguju na tebe na ulici? Jel te prepoznaju? Pa prepoznaje me mlađi svet, šta znam, vidim neki onako, drago mi je da vidim neki onako, vidim neki osmeh onako, neko, drago mi je da to osetim, a ponekad vidim malo i prezir, vidim na svašta nalećim, mislim, ali to je breme koje moram da nosim. Mislim, nisam zaštićen od toga u smislu da nemam auto, ne vozim, niti ću ikad voziti sulude sa 43 godine položen vozački ispit, to je totalna budalaština, to neću da radim. Drugo, kola su rupa bez dna, nemam ga to da izdržavam. Gde ćeš da parkiraš, stres, to je dosta stresa ovako u životu, tako da krećem se ulicama i gradskim prevozom i stalno srećem ljude i prija mi kad se neko onako lepo osmehne, prija mi, ima ljudi, vidim, gledaju me onako neki drugu emociju izazivam, ali ja jednostavno okrenem glavu na drugu stranu i pokušavam da ne primam te talase. A koliko je teško biti svoj, biti drugačiji u odnosu na većinu, odnosno na tu neku, da kažemo, konvencionalnu stvar, s obzirom da, eto, tvoj outfit i tako dalje, kada te ljudi vide, ipak si drugačiji u odnosu na pa većinu. Ja sam iz takve porodice, mi smo takvi. Moj tata je bio takav, moj uvek je takav. Mama nije umetnica, ali i te kako se izdvaja iz svog okruženja. Sad se u penziji bavi glumom, amaterski, a boga mi bit će i profesionalno. Tako da ja sam iz jedne porodice, drugačije sam ja, ja sam rođen drugačiji. Nisam ja nešto morao da se trudim da to postane. Uvek sam bio drugačiji. Čak nikad nisam bio svestan da će ovo biti moj život i da će u ovom pravcu stvari da se razvije. A šta bi poručio mladima koji možda žele da se bave tako nekom muzikom ili tako nekim zanimanjem koje nije
opet kažem, konvencionalno i ko nije toliko često, a opet na neki, ajde kažem, način i uticaj sredine se nečkaju. Pa mislim da je koliko god imao kao mlad čovek uzore neku, mislim da su svi ovi ljudi koji su uspeli u muzici, u umetnosti, svi su oni nekog kopirali u početku i pred ogledalom zamišljali da su neko drugi. Ali ono što je pobedilo je, su u stvari oni. Ono što samo oni imaju. Jer niko na ovom svetu, nema dva, to je izlizana fraza, ali ne postoje dva ista čoveka na ovom svetu. Poručio bih im da pokušaju da nađu to što je u njima specijalno. Da iznesu na površinu. Jer mogu da dođu, mogu da budu savršeni koliko su isti kao njihovi idoli. Ali to nikome ne treba. Osim njima samim. U tom trenutku dok cene tog idola. Kada to ispari, ispariće i njihovo znanje. Muzičko ili vezano za bilo koju drugu umetnost. Nađu to nešto u sebi što je posebno, što samo oni imaju. I na kraju, hteo bih da te pitam, da li ćemo možda jednog dana u Guče slušati trube, ali u reggae fazonu? Pa znaš šta, Guče je nešto što je super što imamo. To je ipak okej. Bez obzira što imaju uticaje ovog novokomponovane estrade i ovoga svega što se sad dešava i sve to ima malo taj vibe, ali Guče je srpski produkt. Nešto po čemu stvarno treba da, čime treba da se ponosim. I nije da ja nisam svirao trombu. Ja sam jedne godine ponovo bio trombon na Guči. Svirao sam ga malo tamo sa kumovima. Imam ja kumova isto u Žarkovu pored mene je mahala. Pa često to slušam. Mislim, ja dosta koristim nesvesno do duše. Sam u početku, dok sam snimao duvače za Jamajkance i za engleske i francuske i druge produkcije, oni su primećivali da imam dosta Balkan brass uticaja u mom sviranju trombona. Tako da mislim da je to nešto čime treba da se ponosimo. To je naš brend. I odličan. Ne postoji nigde na svetu drugi. Tako, na taj način. Tako da, bilo bi dobro. Ja bih voleo da imam neki nastup u Guči, naravno, u svo poštovanje prema glavnoj manifestaciji negde sa strane. Nisam ja za glavnu binu na Guči. Tamo treba orkestri da sviraju. Ali bi bilo super da postoji neka nešto što možda se poveže sa brass sekcijom, sa duvačima. Možda neka jazz binica bi bila prava stvar. Ako već od toga hoćemo pravimo internacionalni brend iz Srbije. To je dobra fora. Hojte, hvala ti puno što si bio naš gost. Hvala i tebi, poštovanje. Poštovani gledaoci, bila je ova emisija Intervju produkcije Balkan Info. Hvala vam na pažnji i prijatno. Ustaj, živi, bori se, ne kloni. Naručite naše majice na sajtu balkaninfo.rs.